Veliki pozdrav ljudi moji, dobar dan, dobroveče i dobrodošli u četvrtu seriju serijala Sređivanje studija. Šta ćemo danas da radimo? Danas ćemo da radimo unutrašnju izolaciju. Znači, lepit ćemo stiropor, koji se nalazi ovde iza mene, na ovaj zid ovde. Takođe, lepit ćemo i na prozor sa spoljne strane, zato što je tamo već imao stiropor, ali pošto smo sada zatvorili ovaj prozor, trebalo bi dodati isti taj stiropor. Imamo stirodur, imamo običan stiropor trojku i imamo, znači, peticu stiropor. Ta petica će da ide na spoljnu stranu, trojka ide unutra i trojka stirodur će ići u nekih 20 cm skroz gore do plafona. Zašto? Objasnit ću vam kasnije u toku ovog videa. Obzirom da je sad već poprilično kasno i da ima negde posle 9 sati, ono što ćemo danas da uradimo, odnosno večeras, jeste da pripremimo ovaj zid za samo lepljenje stiropora. Namazat ćemo, znači, podlogu, kako bi se lepak za ovaj stiropor bolje hvatao. Tako da to ćemo sada da uradimo i pošto obzirom treba vremena da se to, jel te, osuši, ostavit ćemo za sutra dan, tako da ćemo sutra da krenemo sa samim lepljenjem stiropora. Ja sam bio u nabavci i kupio sam neke stvarčice koje će mi biti potrebne za večeras, a to je, znači, pur pena pre svega da bismo zatvorili ovu rupu koja se nalazi gore na prozoru. Pored toga imamo jedan nov jarac, zato što ne znam gde mi je ovaj koji ja već imam i bilo mi je lakše jednostavno da kupim. Zatim sama podloga, ovo je kantica od nekih kilogram, čini mi se, ide 1 prema 9, što znači da od jednog ovog litra dobijemo 9 litara same smese, ali ne troši se toliko, tako da neću pomešati sve, obzirom da će mi kasnije trebati i za krečenje, tako da nema potrebe da bacam pare na još jednu kantu. I naravno tu je ova metalna mutilica koja će nam biti potrebna da bismo zamešali sam lepak. Tako da, ljudi moji, malo da raščistimo ovaj prostor i možemo da krenemo sa nanošenjem podloge. E pa dobro, ljudi moji, pre nego što krenemo sa mazanjem podloge, prvo ćemo da stavimo ovu purpenu na prozor. Prvi put radim sada sa purpenom, ali ono, mislim, samo treba da ušpricamo u ovaj ovde razmak, tako da ne bi trebalo da bude nekih komplikacija. Na samom pakovanju piše da može da se seče posle 15 do 30 minuta, ali naravno, obzirom da mi još uvek nećemo da ređemo stiropor, to ostaje za sutra, imaće dovoljno vremena da se lepo stvrdne. Tako da, hajmo, brati. Drž ga, Miki! I to sada kada se završi izgleda otprilike ovako. Ono što nisam malo pre napomenuo, a to je da je ovo nisko ekspandirajuća purpena. I jedna ova boca je otprilike završila posao za sve ovo. Evo, to otprilike izgleda ovako sa spojne strane. Ovde, znači, je imalo dosta što je trebalo da se popuni, tako da tu je najviše i otišlo. Sada kada smo završili ovaj deo sa purpenom, mogu da krenem sa mešanjem podloge i mazanjem. Evo nas, ljudi, završili smo za večeras sve šta sam planirao, znači naneo sam podlogu na oba ova zida i jedna mala stvar koju ćemo uraditi sutra, a nisam uradio večeras, zato što je sada već i kasno, nema smisla,
Ovaj ovde čunak, znači, bi trebalo da se iseče, zato što njega želim da uklonim. Verovatno ste se i do sada pitali, dok sam nanosio podlogu, zašto to tu stoji, zašto ne isečem itd. itd. Tako da, bez brige, to će da se ukloni, tako da to ne staje. Ono što nisam uradio, a to je, znači, ova purpena se nije baš najbolje osušila, tako da nisam mogao da je isečem. Taman do sutra, preko noći, lepo će to da sazri, ako tako mogu da kažem, tako da ćemo to sutra lepo da isečemo pre same postavke stiropora. I u suštini, ljudi moji, to je to. To bi bilo sve za večeras, vidimo se sutra. Dobar dan, ljudi moji, evo nas drugi dan ove epizode. Krećemo sa postavkom stiropora, ali pre toga je bilo potrebno uraditi neku malu pripremu. Dole, kod temelja, je bilo potrebno, znači, da se razbije prethodni lepak koji je bio nanet na sam zid. Pored toga, evo, kao što možete da vidite, isekli smo ovu purpenu. Zatim smo isekli ovaj čunak, tako da to smo rešili. Povezali smo napajanje za led traku, kako ne bi posle, jel te, bilo problema zbog stiropora. Izvukli smo žice i sada krećemo. Ljudi moji, upravo ste videli šta smo odradili za večeras, tačnije šta je moj ćale uradio za večeras, zato što je on preuzeo ulogu glavnog majstora. Ja nisam hteo da mu se mešam, da mu kvarim volju i bio sam šegrt, što se kaže, pomagao sam, dodavao, prinosio itd. itd. Za ovo što smo trenutno uradili, otišao je jedan džak lepka od 25 kg i otprilike smo zalepili nekih desetak ovih tabli, ako tako mogu da kažem. Ja imam ovde na paleti ispod mene još 3 džaka lepka, verovatno će da ostane nešto. Ništa, ljudi, nastavljamo sutradan dalje, možda ćemo da skratimo malo celu ovu priču, u smislu biće neki timelapse kako će to sve da se izlepi, nakon toga ide mrežica, pa onda toga gletovanje i onda krečenje. Tako da mislim da ćemo u ovoj epizodi da obuhvatimo ceo taj proces, jer mislim da nema potrebe da posebno delimo ono gletovanje i kreće, zato što to sve je, da kažem, isto. Tako da, ljudi moji, to je to za večeras i za dan dva. Vidimo se sutra. Evo smo, ljudi, nastavljamo dalje sa epizodom broj 4. Sada se spremamo da lepimo mrežicu. Znači, to bi bilo, da kažemo, nakon stiropora. Uradili smo struju umeđu vremenu, znači namestili smo da se na ovom jednom prekidaču pale obe sijalice, odnosno gase, jer ranije su bile odvojene, na jednom prekidaču se palila jedna, na drugom druga. Na ovom ovde prekidaču će biti jedna led traka, na ovom drugom će biti druga led traka. Za ovo ovde, ako niste do sada skontali, ono. I ovaj ovde prekidač pali ovo spoljno svetlo. Evo ga ovde, lepak, i možemo da krenemo, brate. Idemo, timelapse. Go! Ljudi, 10:10 je sada, pozadina u fazonu, sliku svoju ljubim. Tako da, evo, ljudi, to je u suštini to. Ja ovo nikad nisam radio pre, tako da za prvi put ja mislim da je ovo i više nego korektno. Ostavit ćemo ovo za sledeći dan, ovo malo ide sporije nego što sam ja mislio da će da ide, ali šta da se radi. Što bi se reklo, i ja zadovoljan. E, stvarno, znači, nisam se nadao, znači, da će ovo ovako da ispadne, jer što bi onaj patica rekao,
To se nisam nadao. Nakon ovoga radimo gletovanje, vidjet ćemo da li ćemo u ovoj epizodi da radimo i krećenje, zato što ćemo nakon toga da se bavimo ovim zidom iza mene i onda ne bih da sveže okrečeni zid slučajno oštetim, znači ono, digao bi mi se pritisak na 300, ne na 200, na 300, zato što sve ovde radimo i onda kad taj završni deo sa krećenjem bude i sad vi to zezdete. Uglavnom, to bi bilo to, vidimo se na gletovanju. Evo nas ljudi, ja više ni ne znam koji je dan, koji je veče, zato što se ovo odužilo i više nego što sam mislio i stvarno sam poprilično malo isfrustriran što se toga tiče, ali dobro, znači neću da se žalim previše, znači evo idemo, napredujemo korak po korak. Pre svega, znači, hteo bih da kažem da sam očistio što je padalo od lepka, znači što smo radili stiropor, tako da špaklicom sam ja to lepo sastrugao dole sa betona, tako da to sam lepo odradio, očistio, da kažem, pripremio za samo gletovanje, malo sam prebrisao, sačekao sam naravno da se prašina slegne. Zatim, ovaj zid koji je sa druge strane, morao sam da nanesem podlogu na njega, zato što nije baš u najboljem stanju, tako da pre samog gletovanja bila je potrebna ta podloga, tako da ovaj zid nećemo gletovati večeras, znači morat ćemo da ostavimo za sutra. Što znači da ovaj video nećete da vidite, to jest ovaj zid nećete da vidite kako je završen sa gletovanjem. Završit ćemo ga sa ovim zidom ovde, znači stvarno ne mogu više da odlažem ovo, jednostavno ne mogu. Pre samog nošenja podloge na ovaj zid sa moje leve strane bilo je potrebno znači da sklonimo radijator sa zida i da skinemo ove utičnice, naravno isključio sam osigurač, izvukao sam, nema uopšte struju, tako da kada sam nanosio podlogu pazio sam znači da mi se ne sliva sa zida na utičnicu, u svakom slučaju bez obzira što nema struje, tako da sam poprilično vodio računa o tome. Naravno, skinuo sam radijator zato što hoću da se ceo zid lepo ogletuje. Prošli put kada sam krećio ovu garažu nisam skidao radijator, samo sam to onako lepo zamazao. Ovog puta želim da to uradim kako treba i da znam da je svaki ćošak i svaki deo ove garaže ovde odrađen kako treba i da je posvećena pažnja maksimalno. Tako da, to bi bilo to. Ja sam već glet masu spremio, zamesio, što se kaže, kupio sam glet valjak, znači valjak za glet, da bih ubrzo ceo taj proces, za to će nam biti potrebno nešto malo ređa glet masa, nakon toga izvlačimo gletalicom i to je u suštini to, ljudi, hajde da vidimo kako će ovo da ide, takođe prvi put radim, pa da vidimo kako ću da se snađem. I polako smo stigli do kraja četvrte epizode ovog serijala. Ja nisam snimao dok sam gledao ovaj drugi zid, znači sa moje leve, sa vaše desne strane. Međutim, tu sam se poprilično bolje snašao, tako da taj zid je ispao puno bolje što se gledovanja tiče. I brže sam uradio i efikasnije i, da kažem, lično sam više zadovoljni kako je ovaj zid ispao nego ovaj. Ali dobro, sve je to na kraju ispravljeno šmirgljanjem, što smo inače uradili žirafom. U pomoć mi je priskočio familija Vukadin, tako da veliki brat i veliki pozdrav za njega. Imat ćete njegov Instagram ovde, tako da svi zapratite brata. Ono što je bilo zanimljivo u vezi tog šmirglanja jeste što smo kroz priču, dok smo sedeli jednom prilikom na kafi, spomenuo da ću da šmirglam to sve i on mi je rekao, ej bre čoveče, pa ja imam žirafu, ja sam inače radio knauf, te gipsene ploče i to, tako da imam to kući, ajde kao,
doći ću ja da ti to šmirglam, nije to nikakav problem. Tako da spasio me poprilično, inače bi to sve ja morao ručno da šmirglam. Mislim, ne bi to meni predstavljalo problem zato što znam da je to krajnji posao koji treba da se uradi kako bismo završili, znači, sa ovom epizodom. Koristili smo tu žirafu, tačnije on je to sve ošmirglao, pošto sam ga ja pitao da li bih ja umeo da se snađem sa tim, da ne bih cimo njega, on kao neka, ja ću to ipak, kao znam bolje kako se to radi, tako da on je to sve odradio. Jedino što sam ja uradio ručno šmirglanje jeste ovamo iza, znači kod vrata, onaj manji deo, jer tu žirafa jednostavno ne može da priđe, znači veliki je prečnik onog diska za šmirglanje, tako da sam ja to lepo ručno odradio. I ono što mi je rekao da uradim jeste, znači, pošto ima na par mesta gde imaju ono kao malo rupice, znači da kupim onaj gotov glet i da samo malo premažem, čisto da se ta rupa zatvori, kako bi to sve bilo kako treba. Tako da, ljudi moji, hvala vam na strpljenju što se ove epizode tiče i eto, konačno smo završili gletovanje, nećemo još uvek da krećemo zato što iza vas, a ispred mene, je, da kažem, jedan zid koji će biti u narednoj epizodi i ujedno to je epizoda zbog koje sam i najviše uzbuđen, znači akustični zid kog jedva čekam da završim jer ono, mislim da će da da jednu posebnu notu ovom studiju. Tako da, ljudi moji, hvala vam što ste gledali ovaj klip, ukoliko smatrate da je bio vredan vaše pažnje, podržite ga lajkom, komentarišite dole kako vam se sviđa sve ovo, podelite sa svojim prijateljima, odnosno recite za Fucking Riders, obavezno se subscribeujte, odnosno pretplatite za još ovakvog sadržaja i do sljedećeg klipa, ljudi moji, vidimo se. Ćao!